Zdravo svima, dobrodošli u Ljubinu kuhinjicu. Danas sam pripremila čokoladne plazma kocke. One se veoma jednostavno pripremaju i za to je potrebno svega 10 minuta. Ostanite sa mnom do kraja videa pa pogledajte šta vam je sve potrebno od sastojaka i kako se one pripremaju. Pomiješati 300 ml vode sa 100 g šećera. Kada provri, dodati 150 g putera i 200 g čokolade za mešanje. Na kraju dodati 200 g mlevene plazme, i 250 g mlevenih oraha. Za ovaj kolač koristim tanke korice za rozen tortu. Fil je još uvek topao. Potrebno je 6 korica, u jednom pakovanju ima otprilike 9 ili 10, tako da je ovo višak. Za glazuru je potrebno 50 g putera, 50 g čokolade za mešanje i 4 kašike mleka.